Malo pre sam izgubio misao, zaboravio sam, ne ispavan, nebitno, noćima. Ono kad sam rekao, izdajnici, pa sjetiš se, pošto sam ja, naravno koliko mogu javno da kažem i to izgubio sam mnogi kontakte jer sam mnogo neke stvari javno govorio. Naravno, uvek sve za majku Srbiju, ali nebitno. U svakom slučaju znam dobro što je diplomatija i nemoj da vas lažu da je to diplomatija izdaja. Ne, nije. Da je to kao taktika neka, da mi čekamo nešto da se desi, pa ono da se promeni nešto u svetu, nije. Jer ti ako daješ i potpišeš nešto, to nikad se ne vraća. Ali dok, možda mi neko tumbanje i bude, pa vratimo. A ove osudimo, a Bog tek će da ih osudi, jer se oni igraju krvlju srpskog u vekovima koji je prolivena, znači oni tako krčme, kao da im to tata u nasledđe ostavi deda, kao da im to privatna imovina. I to je kriv narod. Izvinite, braći i sestri u Hristu, ovi koji mene prate, to su rodoljubi, prati sve službe svetske, ali i neprijatelji, nebitno, ali to su dobri ljudi, vernici, mučenici, koji prosto ne mogu sami ništa, ne vide nikoga da znači, ne znam, ali narod je takav kakav narod, takav vlast, da budem kakav svinja, takav mast, da budem onako blag, da ne budem bolje, da ne budem ono kako ja znam da opletem, ali uvek pravedno i istinito. Znači, braćo i sestru Hristu, ja sam imao mnogo kontakata sa svima, jer svima treba pomoć od Božjeg čovjeka. Moja greška što nisam naplaćio i ja 15 godina pričam kako ću početi da naplaćujem nikad. Ja sad sam rešio kad budem pomagao, znači pare ili za životinje, znači ili ja ću da napravim veliki taj neki až, ali i svima da pomognem i u Srbiji, u Bosni, Hrvatskoj, Sloveniji, Rumuniji, gde god treba, znači životinje, koliko ima, prvo ćemo da vidimo za naše. Tako da, znači, mnogi mene poštuju, čak i neprijatelji, i Bog. Ljudi prosto gledaju svoje interese, ne znam više šta kako, mada ima prosto ljudi koji su svojim postupcima ne samo neprijatelji nas, nego i Bože. Svima treba usluga, pomoć, kad im dođe stani pani, familija, neko nebitno, ajde da ne volim o tome da pričam, pomažem, ne ja, nego Bog preko sluge svoga i glasnika. Zato ih objavljujem, i to objavljujem 1%. Ja, najgrešniji od svih, najmanji, ne želim uopšte da se uzdižem, jer ja sve što govorim u slavu i Božju slavu Oca i Sina i Svetog Duha, amin, i predstavlja Bogorodice svih svetih. Ali, da ne dužim puno, da napokon kažem to što sam hteo. Mnogi ljudi iz razgovora koji žele, naravno, koji rade i ne žele nezavisno Kosovo i mnoge druge stvari, kad im ja pričam da to nikad neće biti neformalni razgovori, a oni tako se onako samo smeškaju i kao ne znaš ti što mi znamo. Iako mnogo znam i od Boga i od ljudi, najviše od Boga znam na svetu, dato mi je,
ovih dana mi posebno, a i ne samo ovih dana, godinama, ali zato i pričam, zato što mi prolazi to kroz glavu, ti njihovi, onako, ne da, pitaju me čisto za mišljenje, a u stvari, samo kao, samo opušteno, sve ide u našu korist, mi smo nezavisni. Samo što ne kažu mi zvanično, pa vaši rade za nas. To je sve već rešeno. Evo ovde mi igra. Ovde mi, znači, kao i svakom normalnom čovjeku, ja mislim, znači, za našu teritoriju, gde, pustimo samo manastire, bogatstvo, manastir, sveta zemlja, posebno sunce tamo sija. Bio sam tamo na albanskoj granici, puškom sam bio sa Albanijom. Sve karaule Prizrenskog i Đakovičkog reona znam. Ljudi, to skoro kad sam bio na Kosovu i Metohiju, posebno nešto, neka energija, znači. Ali ljudi moji, ja ne znam, samo nama Gospod Bog može da pomogne, ali što bi pomogao i takvi, kad su ljudi nevernici, kad su lažni vernici, svi su vernici, skoro svi, pa više pošteno kad kaže ne verujem u Boga i njemu će svima daje Bog šansu. Jednu šansu, to 100 puta govorim, pričao sam mnogo puta, da bar jednu šansu, a do nas je da će mi da iskoristimo to. Ali braći i sestri u Hristu, oni lažni rodoljubi, lažni vernici, pa to su gori od izdenika i od nevernika. Jer nevernik možda poveruje nekad, mnogo sam ja voljom Božjom, nisu verovali, pa kad su videli neke stvari, poverovali su. I sad su vernici. A ovi, Facebook i internet, vernici i rodoljubi, pusti me, molim te, a izađeš, ne znaš ko će koga da prevari, da ne pričam na zapadu, naši gde žive, 100 puta sam i to pričao, samo ti kažu, pre 20 godina, nemoj samo s našima, ne da neće ti pomogne, nego će ti odmogni, a još ako si neko u Srbiji, oni su niko bili u Srbiji, i neko si tamo, on bio gde, kao što je moja malenkost bio, pa jedva čekuju da padneš, znači, i da kaže, ali ne valja nam mnogo toga. Pričao sam puno puta, ali kažem, ovo je poenta ovog mog obraćanja, ovog mog snimka. Ovih dana posebno mi prolazi kroz glavu, kroz misli, njihovi osmesi. Pitaju te čisto mišljenja radi, a kad nikad neće to biti, ne znam što narod ne da, oni samo ovako. Jer oni znaju da izdajnici šta su obećali i šta rade. I zato se pitam i obraćam se vlastima u Srbiji sada, da li se bojite Boga za vas i za vašu familiju? Jer je to krvlju natopljeno, ne samo Srbiju, Kosovo i Metohiju, sve srpske zemlje. Da li se Boga bojite? Što izdajete, što zadužujete, što svesno. I daj pare igara, znači, malo putevi, malo ko dođe posle, nek mu Bog na pomoći. Ako ne dođe sledeći izdajnik, a već pripremaju lažne rodoljube, koji se pravi da su rodoljubi, ili ove koji nemaju šanse, izdajnike da dođu i onda idemo dalje. Vojvodina, da ne nabrajam, da ne dajem ideje, u stvari ne dajem ja. To već mnogo znam. Mnogima i smeta zato. Toliko sam pričao s ljudima i uvek ovako smeškaju se kao, znamo mi nešto što ti ne znaš. Vaši rade za nas i za našu stvar. Tugo moja, molim te Bože u ime Oca i Sina i Svetog Duha, i vi se pomolite da, jer samo Bog može nam pomoći. Vratite se Bogu, napunite crkve, idite na liturgiju, budite ljudi.